Joj. Joj, Bože, što si se uzbudio. Udalit ćeš se. Ajde malo vežbaj. Hoćeš malo gore? Ajde da pokažemo, da se vidi kako ti ideš gore. Ajde, daj prst, ovaj prst. Tako, noge dole. Noge dole, tako, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Ostaje ti bez čarapa. Ruku isto. Ne da meni glabaš ruku. Ne da meni glabaš ruku. Ajmo nazad, ajmo nazad, ajmo više neće nazad. Ajde nazad. Spuštaj se. A znam ja da ti nećeš. Ne smiješ da sjediš, samo malo smiješ tako da se podižeš. Da vežbaš. Da, ne smijemo da sjedimo, rekao doktor ne smije. Moramo slušati doktor. Viš kako Bane sve sluša doktor. Neći da vidim sad. Da li sluša? Da li sluša Bane? Da, meni se čini sad kako smo mu rekli da ne bulje toliko i sad kao drži se toga da ne igra igrice toliko i da čini mi se da manje trepće. Sad kažem. Pričaj nešto. Kako ti pevaš? Kako sam pevaš? Kako si vidiš čarapa? Da je tvoj brat zaspao, sad ja nešto razmišljam. Onako, nije pozorana za krvkom. Da. Čite oblačiti malo, što se smrzano. Da. Ajde, gure nogu, ajde, gure nogu, ajde. Ajde. Master si pricao. Master ti pricao. Kako si danas? Kako si danas mazio batu, a? Kako ti? Ma ja, ti obožavaš svog batu. Kako ga maziš? Sve ga ovako rukicama, jel da? Kako ga sve? Mazbi. Jesi ga sve tako mazio? Kakva je to priča? To mi dođe kao neka pesma, jel? Pa tako, recimo. Visokuce. Ovo mi je nešto zvučalo besno. Kao mačka malo. Hoćeš ti biti pevač? Hoćeš ti biti pevač? Hoćeš ti da imaš koncert? Koji ban? Da. Hoćete zajedno imati koncert? Staj sad. Hoćete imati zajedno koncert? Što si besan? Što si besan? Ajde. Što si besan?
Ti si vesak. Voliš da se tako cimaj se. Dede, vaši dede. Ćao deda, ćao deda. Ćao. Ćao, pa to je kamera, Miko. Da ti kad porasteš vidiš kako si ti. Šta si radio kad si bio mlad? Ovdje ja bude burati glavu. A gdje je Bato? Bato! Češ ga zvati? Bato! Bato! Žiži moje žato. Češ ti da šetaš možda? Ja sam spava. Jel jesi? Pa ja sam se baš pitala. Ja sam pod Zoranama. A dobro. Ja sam onda gledala Gdje šetaš? gdje se Zoranom Dobro. pa sad piši. Piški ti se? Ajde, idite piškiš. Didi, ko ste čuje? Ste Batan čuje tvoj? Ste Batan čuje? Ajde malo ovako. Opalaca. Ajde da vidimo sad malo kako. Sad tako? Da, iz svih položaja da te deda snimi, da se vidi. Da se vidi iz svih položaja kako se ponese. Evo, ajde. I ovo. Šta je to? Ribica. Zvoli? Zvoli? Šta je to? Izvoli? Hej, izvoli? Izvoli? Mustajte. Mustajte. Svecka. Svecka. Svecka, uprndaska, zastavljala se. Ribica. Ribice, ribice. Ribice, ribice. Evo, izvoli. Opa, ode ona dole. Evo, izvini, molim te. Evo. Ti završio, Bat? Da. Svaka čast. Šta je? Dođi vam. Dođi ti kod mene. Šta je bilo? Aj malo s Jovanom da te snimam. Nisi dugo snimao. Gdje si? Ej! Sakrio se Bata. Gdje je Bata? Gdje je Bata sad? Ajde da vidimo kako se vas dvojica. Kako on tebe gleda? Kako te dije? I kako se vi držite? U krilu. Pa da, tebe Bata se drži u krilu. On velik sad. Gdje si, Bato? Da vidim. Bato, Bato! Gdje je Bata? Šta kašlješ? Kako ti kašlješ? Kako plivaš? A što plivaš? Kako ti plivaš? Pa to je cudo jedno. Cudo jedno. Plivaš, da, tako plivaš kad si u vodi. Sve isprskaš, jao, kakav haos napraviš. Ma to je čudo jedno. Sve mi ispolivaš. Svuda bude mokro. Jeste, juče si tako. Oj, što napravi sad poplavu. Sve cičiš.
čuje? Neki miš. Kakav se to miš čuje? Joj, kakav je to miš? Čuje se neki miš. Maco, ajde mi ja ukni malo da poplašiš miš. Ajde, Maco, mi ja ukni. Kako si vika? Šta je? Čuje se tamo, ne vidi se, jel? Zovi ga. Bato, zovi ga. Di si, ne vidim te, čujem te. Di si, ajde ustani da te vidi. Ne ti, nego Bata. Ajde ustani da te vidi, Jovan. Čuje te, a te ne vidi. Dobro. Dobro. Dosadilo na stomaku, a? Brzo dosadi. Di ćeš sad, ne možeš u sedeći položaj. Gdje je Bata? Gdje je Bata? Ma gdje se on to čuje? Ma gdje se on to čuje? Ma gdje se on to čuje? Gdje se čuje? Pronađite me ako možete. Ajde da puziš malo, a? Što ne naučiš da puziš, to bi nam bilo najlakše i tebi i meni. Ti bi mogao da ješ gdje hoćeš. Ovo ti dok ne shvatiš gdje je, viči Banja. Objasni mi, ajde. Slušam te. Reci te, ajde. Reci Lali šta ti fali. I roti. I roti. Pa šta je? Gdje je Bata? Gdje je Bata? Kako ti Bata? A? Kako ti Bata vidiš? Ajde, sve ono kod mene. Ne, a čekaj, hoću da se malo mazi. A? Hoćeš mazit Batu? Ajde, samo smo pogledaj da ne bi on preko tu glavu u krevetu. Drži. Eto tako. Ko te drži? Bata te drži to. Čoveče! Kao lutku. Čekaj. Ti bi baš to nije tako. Dobro, nemoj da se tereš. Ne pusti. Da nastavim nešto kenka. Šta je sad? Šta si kenka? Očar, znamo da mu se priča i da ništa drugo radi. Jel? Da. Jesu li bolje od komare iz 68? Vidiš, čuješ ti šta kažem? A sa Palumbom koji je potikao 2.05, žive masterska navidio H, koji je magilom RA, 3.5, 3.2, a tek RVI, 2.03, 2.1.5, najbolji u Alma, ali šta je sad sa prvim najboljim igračima u doma OBB, kroz RKB, protiv LKB, AB, BB, CIA, IDS, Majka ima lausu. Osveženje za navijača. Ne održi pažnju. Nema koncentraciju. Čuje ovo pa se opet. Medicinski knjige. Čekaj. Ove. Govicak. I hot dog. Ledeno hladan, sok da sve spere. Još sam gladan. Igra Još si gladan? Posmatrajte. Jesi ti gladan? Kreativnu stranu navijača Veljkova. No da, ti si uvijek gladan. originalne načine da dokaže svoj tim. Ovo sam sad rekla, pa ne smiješ tako. Pa, neću. Pa dobro, ajde, nema veze. Pa dobro, slučajno si, nisi video. Ne, teo sam da ga udarim. Pa zašto? Zato. Pa što? Da, ti ćutiš, ti si ne možeš.